Mislim da si ti možda i najpouzdaniji u ovom trenutku ili najrealniji sagovornik o trenutnoj situaciji. Dugo si ovde, neki igrači dolaze, neki odlaze, čekamo pravu igru i pravu formu, ajde da kažem i pravi tim. Kako ti sad sve ovo doživljaš? Pa dobro, jeste. Ekipa se dosta promenila u odnosu na prošlu godinu. Dosta nekih bitnih igrača koji su imali veliki uticaj na našu igru su otišli. Stigli su novi igrači koji su sigurno kvalitetni igrači čim su došli. Imaju kvalitet. Sad je potrebno samo malo strpljenja, malo vremena dok se ti igrači malo naviknu na zahteve koji u našoj ekipi postoje i da malo upoznaju momke, jer kažem vam, ti momci su stigli pre 2, 3, 4 dana i danas je tri igrača falilo, tri dobrih igrača koji su skoro stigli pre par dana, nisu još bili spremni za ovu utakmicu, tako da mislim da ćemo imati dobru ekipu, respektabilnu ekipu sigurno, jer sad je samo da što pre pomognemo mi starosedioci ovde tim momcima novim da se uklope u sistem i da gazimo dalje. Nema šta, da od prvog kola imamo prve dve utakmice su nam onako, da kažem, protiv direktnih konkurenata za opstanak, tako da su sigurno, svaka će biti važna, tu nema, mi smo u opasnoj zoni, ali ta prva dva kola mogu mnogo da odluče dalje tog prvenstva. Ono što, makar ja procenjam, to je ti Dojkić ste stubovi ovog tima. Međutim, moj utisak je da tu oko vas nedostaje. Imam utisak da još uvek tražiš saigrača na sredini terena, a to je moj neki utisak. Nedostaje ti, pretpostavljam, neće da budem ličan, možda Bagzi ili još neko. Nema Strahinja, ne vidim njega ovde. Čujem da se traži još jedan stoper, Mijalković se polako snalazi. Sve ostale linije su nekako tu kao ranije. Pa dobro, jeste. Dobra golmana smo dobili, čujem, dva dobra golmana. Da, dva mlada, zaista vrlo kvalitetna golmana, tako da tu neće biti problema. Falio je danas Strahinja, falio je Miki Milenković, novi igrač, isto vezni igrač, jako kvalitetan, koji je juče stigao, nije odmah bio spreman danas da odigra utakmicu. Ti osjećaš da ti fali tu? Pa dobro, sigurno, ja sa Bagzijem smo igrali dugo, mislim, maltene godinu i po dana smo igrali konstantno u tandemu, sigurno da smo se poznavali dobro i da moramo sad, da, pre svega ja, da upoznam nove momke i da se oni priviknu na mene, da se ja priviknem na njih. Sigurno da Bagzi fali i Uroš, Mirković i to su sve jako kvalitetni igrači, sigurno da će faliti. Ali opet kažem, mislim da novi igrači koji su došli mogu da nadoknade te izostanke. Čekamo, bit će bolje. Nadamo se. Samo napred.